Nije mi dobro nikako. Odo malo da prilegnem. Ej ja. Šta? Gdje se ja ovo nalazim? Šta je ovo? Kakvo je ovo? Okej. Kakve su ovo teksture? Šta je ovo? What the fuck? I pozdrav ćuri, moje ime je Šone, dobro došli u novi klip. Ok, dosta. Danas, youtuber, ću vam pokazati GTA 5 mapu u Minecraftu. Da, youtuber, da li ste spremni da vidite ovo, a? Pogledajte ovo, youtuber. Inače, nisam ni ja se vidio, bukvalno ono, ušao sam i rekao, ajde da vam snimim ovaj klip. Uglavnom, imate dole link, skinite. Ukoliko imate slabiji kompjuter, ja vam ništa ne preporučujem, zato što bukvalno, evo, imam, stavio sam 8 čankova, 7 koliko već, i ne može da više očita, zato što je prevelika, ogromna mapa. I također, ako se desi frame drop, nemojte se iznenati. Pogledajte, youtuberi, ovu raskrsnicu, kako je samo ovo piju urađena. Jel ovo Maze Bank? Jel ovo Maze Bank, djecet? Pogledaj ovo, majke! Oj, brale! Jel Maze Bank? Nije bila. Nije. Evo je, pa znam da je tu odmah negdje pored ove zgrade. Uuu, burazoru, ovo je prebrutalno. Pogledaj ovo ovdje, brate, pogledaj kako je sve moćno urađeno. Inače, ovo je youtuber beta verzija, nije full još mapa, znači kad budu završili mapu, ukoliko dobro podržite ovaj klip, ja ću da snimim drugi dio. Uglavnom, ajde pokušamo da uđemo u ovaj Maze Bank, da vidimo da li se, to jeste šta ima unutra. Ok, vidi, ovdje se može ući, ali nema ništa, nema ovdje ništa, ali bukvalno, youtuberi. Pogledaj ovu burazoru, znači, pogledaj ovu zgradu, zaboravio sam trenutno kako se zove zgrada. Inače, znam da ima u GTA 5, ono, kad Michael dolazi ovdje, ratuju ovu, ono, pičke materinje. Jel ovo bolnica, youtuber, jel se meni čini? Ja mislim da jeste, pošto, uglavnom, ovdje se spona koliko se, ne. Jel nije? Jes, nije, otkud znam komu jebe mater. Pogledaj garaži, youtuberi, da li znate koja je ovo garaža? Znači, imate fore da odgovorite 5 sekundi, možete i 3 sekunde, 2 gotovo, znači nijete više fore. Youtuberi, ovo vam je ona u prvoj misiji na samom početku igrice, kada sa Franklinom morate da prođete, to jest ukradete ona auta, ovo ono, i prelazite. Ajde vidimo šta ima na ovoj strani. U razru, ja ne vjerujem, bukvalno su svaki jebeni detalj odradili, što je stvarno za pohvalu. Ja znam, burazer, da treba, da je ovo rađeno preko plugina, preko ti nekih kuraca palaca, međutim, youtuberi, bukvalno gledajući, ovo je bez obzira na sve mnogo, mnogo teško. Pogledaj ti ovo, majke ti, pogledaj ti ovu realnost, pogledaj ti istu razdaljinu blokova, to jest istu širinu, ajde da kažemo, od bloka do bloka, znači ovo je nenormalno OP, youtuber, evo ga frame drop. Uglavnom, bilo kako bilo, ne znam šta da vam kažem, sruši čovjek u 7 fura, aj koga jebe, u stvari ajde vraću, čisto reda radi. Šta je ovo, brat? Da li ovo imam GTA 5? Ovo vam je ona reklama, ma svaka čast, pogledajte, još su i reklame, mislim, gledajte ovo, brale, i reklame stavili, ma sve, bukvalno sve su stavili. Koliko znam, ovamo su plaže, tako da, ajde da odemo na plažu, ja mislim da su plaže, nemam pojma, ili u onom smjeru, u ovom ili u onom, ili vam na izla, ne, ovdje je plaža, koliko se ja barem sjećam. Jebem ti kišu i matija. Youtuberi, pogledajte ovu raskrsnicu, i svi dobro znate da na ovoj raskrsnici bukvalno postoji ovo govno, jebeno su... Tačno uradili, brate, tačno onako kako izgleda, tako je i ovdje, što je stvarno nevjerovatno, jeli, i rasvjetu čak, sve, svaki detalj, svaki jebeni detalj. Inače, pišite dole u komentarima vašu ocjenu od 1 do 10, ja bih rekao 100, ovo je garant trebalo biti plaža. Inače, ovi blokovi su ovdje ovakvi, zato što, bukvalno, kao što sam rekao na samom početku, ovo je beta verzija, tako da, ukoliko podržite ovaj klip, znači snimit ću full verziju, nije problem. Inače, youtuberi, onaj tamo dio grada, mislim, ne vidi se, bukvalno ne mogu se čankovi loadat više, ovo je maksimalno što može, zato što je stvarno mapa prevelika, i bukvalno u onom tamo dijelu su, u onom tamo
ovako u vas mjeru, tamo su, tamo bi trebao da bude, znači onaj Vinewood, zna kako se već zove, međutim, taj dio grada uopšte nije urađen, tako da jedva čekam da to završi i jedva čekam da Burazer uđe u Michaelovu kuću, razumiješ, da vidim kako će nju da odrade, pošto vjerujem da će ovo pi, da će sasvim tačno kao što su i ovo ovdje, naravno. Pogledajte bazen, youtuberi, a? Šta vi kažete? Pogledajte samo ovi zgrada, sve toliko tačno, sve toliko precizno, sve toliko prejako, youtuberi. Zamislite kada bi ubacili, kada bi se izmiksali neki ovdje čak modovi, pa da se ubaci na neki server pa da igramo ono GTA 5 u Minecraftu, šta vi mislite, a? Sprdam se, naravno. Ali, naravno može, pošto Minecraft je čudo bošije, znači od igrice, bukvalno, tako da ništa me ne bi iznenadilo, ali baš ništa. Shopovi odrađeno, malo je reć dobro. Zgrade odrađene, malo je reć OP. Znači, stvarno, ja sve bukvalno pohvale imam za ovu mapu. Tako da, youtuberi, bukvalno ne želim više ništa da vam pokazujem. Ukoliko ste uživali u ovom klipu, obavezno lajkujte klip. Tako da, ono, ako želite vi nešto da vidite u ovoj mapi, a što vam ja nisam pokazao, imate dole link, pa skinite, pa igrajte. Još jednom kažem, nije preporučeno za one koji imaju baš nešto slabiji kompjuter. Tako da, eto, youtuber, ništa, još jednom, to bilo to sve što se tiče ovog klipa. Ja sam bio danas Trevor. Da, dobro ste mi čuli, to jeste Trevor u Minecraftu, to jeste u Los Santosu, da ne smaram mnogo. Ja se iskreno još jednom kažem, nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Ukoliko jeste, ostavite like, shareujte klip i subscribeujte na kanal. To bil to i pozdrav od Šoneta.